Da znaš da si mena. Ko ste vi? Šta želite od mene? Želim tebe. Ko ste vi? Čime se bavite? Ja sam profesor iz Vararina. Radio sam u školi. Jesu li tamo išle i devojčice? Jesu. Zaljubljen sam u tebe. Da li ste i njima pričali kao meni? Ljubim te. Razumeš. Voleo bih da se vidimo. Imam vikendicu. Plašim se. Mnogo se plašim. Ne treba da se bojiš. Nežan sam. Strah me je. Uživaćeš sigurno. Gnusne poruke, fotografije polnog organa, ubeđivanje da se vide i stupe u odnose. To su poruke jednog profesora 12-godišnjoj devojčici. Ali na desetine poruka takvog sadržaja svakoga dana predatori šalju maloletnicama na društvenim mrežama. U pitanju su isključivo muškarci koji prvi pišu devojčicama. Na taj način ova lica naiđu i na profile diverzije, odnosno lažne profile devojčica mlađih od 14 godina, sa kojih pišu volonteri organizacije Stop pedofiliji. Uvek je njihov cilj taj da prosto navuku, ajde da kažemo da se tako žargonski izrazimo, navuku dete, maloletnu osobu, da pošalje neku fotografiju ili neku sliku da bi posle zatim mogli da tu maloletnu osobu cenjuju, da ju prete, da plaše da će takvu njenu fotografiju objaviti na nekim društvenim mrežama ili postati roditeljima, drugarima iz škole. Ne smeta im ni to što te devojčice uglavnom imaju oko 12 godina. Ti se nikada nisi ljubila. Nisam to nikad radila, ja sam dete. Uživo, nikad nisi videla golog muškarca. Ja imam samo 12 godina, dete sam. Nisi ti dete, ti si velika. Sad je pravo vreme da probaš. Čak se ne vidi ni lica, vide se samo patike i farmerke na toj nekoj profilnoj slici. I ja sam u roku od sat vremena dobila toliko poruka muškaraca. Većina njih je pokušavala neki način da ostvari neku vrstu komunikacije u smislu nekog viđenja, nekog ostvarivanja veze i tako dalje. I to, verujte, u prvih dve, tri rečenice. Uprkos tome što sam ja iza tog profila uporno pisala da imam 12, 13 ili već se ne sećam koliko godina. U svakom trenutku na društvenim mrežama na decu vreba na hiljade pedofila. Su izuzetno lukavi ljudi, izuzetno manipulativni, koji će pokušati na sve načine da zadobiju poverenje neke mlade osobe, nekog deteta u stvari. I kada se to desi, onda je posle sve mnogo, mnogo, mnogo teže. Dakle, također veliki problem je u tome što postoji veliki broj ovih predatora koji se javljaju recimo sa dečijih profila. Dakle, imaju lažne dečije profile i onda skupljaju, jel tako, prijatelje na društvenim mrežama, pa se onda javljaju sa tih lažnih dečijih profila, gde je naravno mnogo lakše onda da ostvore neku vrstu komunikacije sa nekim koje njihovih godina. Sve slučajeve organizacija Stop pedofili javno objavljuju, ali tek kada policiji pošalju prepiske predatora. I to je borba koja se, nažalost, ne vidi kraj. Osim na društvenim mrežama, pedofili neretko vrebaju decu u školskim igralištima, parkovima, posmatraju ih i traže način da im priđu. Zato je apel na roditelje da otvore četvor očiju. Ako primete bilo šta što je sumnjivo, odmah da prijave. Na vreme, dok ne bude kasno. Dijana Stojanović, Televizija Pink.